On sedi ovlaš naslonjen na stolicu u dvorištu i oštri strpljivo kao svaki seljak staru zarđa u testeru. Ćuti i oštri, leto je, zapara, vazduh čvrst kao staklo. Ona se satima vrti okolo stola i mrmlja i psuje i diriguje ovako i onako, tako i nikako drugačije. Pa zašto to? Dokle tako? Da li je to moguće? To je pijanac, lenština i propalitet, pa okud mu onda pravo kad se tako ponaša? I melje, i melje, kao živi žrvan. A on mirno i dalje oštri svoju testeru i ni reč da izusti, osmehuje se samo ili se grohotom smeje s vremena na vreme, da bi joj predeče kad završi svoje kratko odbrusio. E, ženo, ženo, ćorava kokoško. Ona se i dalje vrti, bosa, oko stola, i mrmlja, i grdi, i pita, i melje, u beskraj, da je on, matori, pijanac, sileđija, pali kuća. On se samo osmehne, okači testeru o klin, izađe na ulicu, zagleda se u nebo, ubeđuje sebe da neće padati kiša i da će stići da odseče bagren iza kuće. Thank you.